među cvijećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da, mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Čelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Leptirov prah. Beatrice, kako ti umeš lepo da igraš. Hvala ti, Majo. Uvežbavam korake za bal. To će da bude moj prvi bal u životu. Šta kažeš na to? Biće fenomenalno. Kako sam uzbuđena. Igraćemo iznad jezera. Toliko dugo čekam na ovo. Nadam se da će neki zgodni leptir da me zamoli za ples. Hoćeš li da mi pokažeš neke korake? Hoću, ali brzo. Nemam još mnogo vremena da se spremim. I 1, 2, 3. Jesi li razumela? Pokušaj. 1, 2, 3. Ups. Jesi li dobro? Da li si se povredila? Ne, ali... moja krila potpuno su mokra. Sada ne mogu da letim. Ne mogu ovakva na bal. Ne mogu ni da igram. Kakva katastrofa. Čekaj, pomoći ću ti da ih osušiš. Gospode. Majo, požuri, smisli nešto. Pavo, dođi brzo, potrebna mi je pomoć. A kakva sad pomoć? Da osušimo krila, Beatrice. Brzo maši krilima. Vidjet ćeš, Beatrice, uz Pavinu pomoć osušit će se za minut. Da li uspeva? Čekaj, znam šta ću. Ovo se zove brzo sušenje. Hvala ti, Majo. Jedva čekam da se moja prelepa krila osuše da mogu da ih pokažem na balu. Tada! Majo, zar ti se ne čini da Beatrice izgleda malo drugačije? Šta se desilo? Ne! Moja krila, moje šare, izbledele su. Ja sam kriva. Mora da sam ti skinula šare dok sam ti sušila krila. Ne mogu da idem ovakva na bal. Užasno je. Ne brini, sredit ćemo to. Sredit ćemo znači da računa i na mene, a to uvek znači posao. Ovo je prelepo. Da, uspeli smo. Sve što pčele urade je uvek fenomenalno. Spremna za bal? Ovaj put će da uspe i nećeš da izgledaš lepo, nego ćeš da budeš veličanstvena. Može se reći veličanstveno lepa. Volela bih da mogu već sada da vidim. Izgledaš divno, Beatrice. Stvarno? Stvarno to mislite? Da vidim? Ne vrdaj, još se nije osušilo. A šta? Šta se dešava? O ne, krila su ti se zalepila. Prvo je trebalo da sačekamo da se osuše, pa tek onda da poletiš. Gotovo je. Sada sigurno neću moći više da idem na bal. Nikada. Hoćeš, samo treba da sačekamo, da se osuše. I šta onda? Hoće li moja krila da izgledaju isto kao pre? Ne
Ne brini, naći ćemo način da ti vratimo šare. Veštačke boje i ukrasi nikada neće moći da zamene pravi leptirov prah. Prah? Da, prah na mojim krilima. Leptirova krila su prekrivena prahom koji svetluca na suncu. Zato imamo predivne šare. Znači, ako nađemo prah, rešili smo problem. Hajde, Pavo! Ali on postoji samo na krilima leptira. Pogledaj, Pavo! Eno leptirovog praha! Pa da! Za mnom, Pavo! Teško je uhvatiti ga. Ha? Šta rade njih dvoje? Ovako nikad nećemo da uspemo. Treba nam još. Hajde, idemo na bal. Na bal? Ali ja čak ne mogu ni da letim ovakvim krilima. Ne treba da letiš. Stići ćeš na bal na nezaboravan način. Spremna, Beatrice? Ne. A ti, Pavo, spreman? Ne! Idemo! Vidi, eno cveta, ali gde je Beatrice? Beatrice! Koliko mi se vrti u glavi. Pa danas ste mi stvarno svašta priredili. Nadam se da su mi krila u redu. Izgledam užasno. Ali bar opet možeš da letiš. Ali ne mogu ovakva pred svet. Svi će da mi se smeju. Bal počinje. No, nećemo uspeti. Wow! Vidi, svi leptiri gube malo svog praha. Ako igraš, nešto će da padne i na tvoja krila. Neću da se pojavljujem ovakva. Ako ti nećeš da ideš, mi idemo. Mi da igramo! Ne! Ako ne možemo da nateramo Beatrice da ode na bal, dovešćemo bal do nje. Šta? Sakupit ćemo dovoljno praha i odnećemo joj. Treba nam mnogo više od toga. Mnogo više. Flip, maestro, treba nam neka muzika za džuskanje. Ha? Uspeva! Beatrice, vidi koliko smo praha sakupili. Konačno! Prah sa krila! Jedva čekam da ponovo postanem veličanstvena. Jesi li spreman, Pavo? Operacija zaprašivanja počinje! Uspelo je! Juhu! Jeste li sigurni da su ista kao što su bila? Ne, još su lepša nego pre. Zaista? Veruj mi, veličanstvena su. Sada možeš da ideš i da igraš sa ostalima. Ne znam baš. Bal je odavno počeo, a zbog svega što se desilo, pod stresom sam. Možda sam zaboravila korake za ples. Beatrice, ti si najbolja igračica koju znam. Kako ona ide? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ma ne tako. Gledaj, i
1, 2, 3, 1, 2, 3. Savršeno. Eto vidiš. Hvala ti, Majo. A šta ako nijedan leptir ne bude hteo da pleše sa mnom? S tako divnom šarom nema šanse da ti niko ne priđe. Svi će da požele da igraju s tobom. Da li biste mi ukazali čas da sledeću... Ovo mi je omiljena melodija. Kad ta divna melodija zasvira, to Beatrice uvek u srce dira. Lepo se provedi na balu, Beatrice. Mogu li da vas zamolim za jedan ples? Biće mi zadovoljstvo. O, tako je divno. Jesi li za igru, Pavo? O, hajde, Pavo. O ne, pčela koja igra. Pčela koja igra brzo zahrče.